Veza jedrenja i vina je višestruka. Zato ćemo današnji dan iskoristiti upravo za tu konekciju vode, vina, jedrenja i nas samih. Marko nam je poželeo dobrodošlicu, čašu Morave sa pogledom na Dunav. Ono što me interesuje je kako je ekonomista završio u vinogradu. Pre svega ja sam od uvek gajao neku želju, znači da radim u poljoprivredi u toj grani. Skrenuo bih pažnju na sam teroar gde imamo pesak i kamen zelenac koji je jedinstven, koji se nalazi samo u ovom delu Srbije ovde. Marko nas je svetski ugostio, a ovaj trenutak degustacije njegove prilično ekskluzivne kupaže francuske sorte Merlot i srpske sorte Prokupac radimo baš ovde među samim čokotima.